Dana, dobro jutro želim gospodinu Mariću i našem prvom gostu, gospodinu Igoru Janjiću, advokatu Verice Janković. Čuli ste priču 31-godišnje Verice Janković koja je tražila pomoć od preko 1000 ljudi i ne znam koliko već tu novca uzeto, a po navodima svih dnevnih novina koje smo čitali, u pitanju bila laž. Verica se pozivala na to da je ona bolesna, da su i deca bolesna, čak kako navode dnevne novine, i da je jedno dete umrlo, da je uzimala novac za sahranu tog deteta, i onda je došlo do toga da je prevara u pitanju. Čak i naša televizija, ali nije jedina, sve televizije su, kad je ona bila na vrhuncu slave, objavljivali potresne priče o njoj. Idemo na prvi prilog. Da odmah pogledamo prvi prilog i da upoznamo Vericu. Ja se nadam da će nam pomoći. Prvenstvo na moje djece se zaista izvinjavamo, ja ovo je jače od mene i mnogo mi je teško. Ne vi kad dođete, nego bilo ko, čak i komšilu kada dođe i kada me upita kako si? Ja kažem nikako, ali se borim, imam nadu da će neko zvati, da će neko pomoći moje djece. Smo Vericu i njenu izjavu. Kako ste vi stupili u kontakt sa Vericom? Ko vas je angažovao i kakvu priču vi znate? Ja poznajem njenu majku, koja je jedna zaista predivna osoba i mogu reći gospodskog duha. Predivna jedna žena koja je u jednom svom paklu života uspela da odgaje svoje deci i ceo život se i dan danas bori da i deci i unučićima omogući bar te neke osnovne uslove za život. Upoznam se Veričinu majku. Šta ona kaže? Kad je to bio? Pre nego što je izbila afera? Ne, ja je poznajem već nekoliko godina. Da li si ti član ove priče? Jer ti učestvuješ ovim prevarama? Jesi ti zaštitnik varanja cijele Srbije? Hiljade ljudi je dalo milione. Koliko je od toga pripalo tebi? Ne, ja sam jutros ovdje sa vama zato što sam i za dnevne novine Informer zapravo negdje naglasio da ste vi novinari krivi. Šta, mi smo radili, mi smo krivi. Vi ste zapravo doveli u zabludu sve te ljude. Mi doveli. Tako je. A ne ti koji su iza toga. To ćemo na kraju. Ajmo iz početka. Mi nismo njen advokat, Verice, nego ti. Tako je. Ti si njih. Ja sam njen advokat. I ti odgovaraš za njene postupke i braniš ove postupke. Kako odbraniš? Ne branim ja postupke. Kaže divna žena, divna je majka. Ne, to je majka. Ajmo da vidimo kako su to ovako. Ona je kontaktirala novinare. Novinari su snimali priloge vezane za ovu tužnu priču. Upravo tako. Evo, ja ću pokušati da budem sažet. Ona zaista u jednom vrlo, vrlo teškom životu, ako to uopšte možemo nazvati život, i svi oni koji se bave problemima nasilja u porodici i tako dalje, mogu pretpostaviti pre svega njima. Oni znaju kako takav život, ako je to uopšte život, može da izgleda. U nekom trenutku kada joj zaista, zaista bilo potrebno za malog Filipa određena lekarska, mislim da je bio inhalator u pitanju i još kakvi instrumenti. Inhalator košta 4000 dinara. Bilo je još nečega, u nekoj vrednosti, ja mislim, oko 50.000 dinara. I ona je tražila pomoć. Onda se njoj to osladilo. I ona je htjela ne 4000 dinara, nego je htjela milion. Dozvolite. Ajmo redom, dobro, kažite. Poenta priče je da kada se obratila uz sugestiju nekakvih prijatelja da to može putem medija uraditi. Ona je naravno, kao i svaka majka, zatražila apel, odnosno uputila apel dnevnim novinama, mislim Kurir. Novinar koji je radio tu priču, kada je čuo određene stvari, morao je to da proveri i tek onda da objavi. A gdje da proveri? Znate šta, ako neko kaže da je dao bubreg svoje ćerke, ja bi, evo ja kao laj bi najpre pitao, ajte da vidim resu. A onda lekarska dokumentacija i tako dalje. Velika greška novinara, njegova neprofesionalnost i ne znam, žudnja za možda dobra namera, možda žudnja za nekom vešću koja je vrlo zanimljiva. To nije zanimljiva priča, to je isključivo empatija prema nekom, a bilo je toliko tih priča. Vrlo moguće, ali vi kao novinari ste dužni da svaku priču proverite i tek onda plasirate u javnost.
Druga greška je, znate, da li, koliko je novca potrebno, zašto je potrebno? Dajte dokumentaciju da vidimo koliko. Onda, žiro račun, ne njen, nego namenski račun sa ograničenim limitom. Ako je to bilo 80.000 dinara, onog trenutka kada su 80.000 bila uplaćena, to je trebalo prestati. Neko je dao račun i dobri ljudi su ovako, krenuli da uplaćuju. Prvo ne mogu onog trenutka, dozvolite, onog trenutka. Dozvolila sam vam dosta, ali vi kažete da je, dozvolit ću vam ponovo, ali ne možete reći da je odgovornost novinara u pitanju. Žena je 2 miliona dinara tražila prvenstveno putem Facebooka. Kako tu ima novinar odgovornost? Ja vam kažem, niste mi dozvolili. Onog trenutka kada je na njen žiro račun leglo nekih 1800 eura ili 2000, otvorila se Pandorina kutija. E, onda... Onda su počeli da se slivaju par. Ljudi su... I da se slivaju nevolje. Kako nevolje? Pa to ćemo zaista morati u jednom postupku, naročito pred sudom, da utvrdimo, a nadam se da ćemo imati... Ti kao advokat želiš da optužiš novinare da su učestvovali u prevari i da je to nedužna žena koju se slivale pare, milioni i... Novinari su u tome uživali. Pa, znate šta? Upravo na ovaj način na koji vi sada meni sugerišete celu priču, tako se sve i odvijalo. Potpuno izvučeno iz kontrasta. Jesu oni delili pare? E sada, još jedna vrlo zanimljiva stvar. Čekaj, da su oni delili pare? Ja bih voleo, mislim da su u nekim novinama, opet mislim da je u pitanju Kurir, novac primali na njihov račun, a onda ga prosljeđivali Verici. Mi ne znamo koliko je, to je stvar tužilaštva, da utvrdi koliko je zaista novca uplaćeno na taj način. Ako ti optužuješ da su novine uzimale pare koje su njoj... Ne, ja se pitam, tako je. Ajmo da vidimo ko je sve tu imao koristi, kakve vrste koristi, i zašto su novinari neproveriši... Ja ne mislim da je Verica srećna žena čim je mogla ovako nešto da radi. Ne mislim da ona živi u idealnim uslovima čim je mogla ovako nešto da radi. Nije jedina koja ne živi u idealnim uslovima, nije ni jedina koja nije srećna. Ali to je žena koja je govorila, to je meni najtužniji deo priče i tu bi trebalo već da ona porazgovara s nekim stručnjacima ako može da proglasi dete da je umrlo, ako može da laže za neke najstrašnije bolesti da ima i ona i deca. To je već ozbiljno strašno i svako će da se saoseti da li je novinar, da li je običan građanin i nije to jedini primjer. Mnogo je primjera bilo i ovo je ne znam koja po redu prevara. I onda stvarno neko, samo da završim, i onda stvarno neko kome je neophodna pomoć za bolesno dete, a trebaju mu hiljade i hiljade evra, više mu niko ne veruje. I on za svoje dete neće moći da skupi novac zbog ovakvih prevara. To je pojenta vaše poslovanja. Verujte da jeste. Da vam kažem, uvek će dobri ljudi, isti ovi dobri ljudi koji su ovo radili, oni će nastaviti to da radi. Šta su dobri ljudi, ovce? Ne, šta su ti dobri ljudi? Pa nemojte, ne vređam ja. Nije ovo prva humanitarna. Ne vređam ja, vređate vi. Ne, da vam kažem jednu stvar. Upravo juče u listu Informer, nekakvi navod je da sam ja te ljude nazvao lažni donatori. Kako laže donatori? Oni su dali svoje pare. Pa ne, to su dobri ljudi. To su dobri ljudi sa dobrim namerama. I ta njihova dobrota je... Koji su naseli i verovali pre svega vama, novinarima. Ma kakvim novinarima? Nisu prvi put naseli na neku priču koja je beskrajno tužna. Svako bi pomogao toj ženi. Ako je neko rekao, umrlo mi je dete. Svako će mu pomoći. Zar je to teško bilo proveriti? Dala sam bubrek. Čekajte vi. Ma ne, ajte vi ovako. Šta da kažemo osobi koja to izgovori, a to nije istina? Da li se neko zapitao zašto... Evo vidite, ovako bi trebalo izgledati. Ovako bi trebalo da izgleda. Umrlo mi je dete. Vi proverite i vidite da to nije dobro. Zapitate se zbog čega je i onda javite nadležnim institucijama, Centru za socijalni rad, tužilaštvu i policiju da vidimo zašto neko to radi. Okej, to je u pravu ste. To je u redu. Da li je neka... Ako je život vašeg deteta ugrožen, da li ste spremni da izgovorite bilo koju laž? Ne, ovdje pričamo o jednoj osobi, nećemo ovdje što bi bilo kad bi bilo. Evo neka svaki roditelj pogleda sebe u ogledalo i kaže da li sam izgovorio u korist svog deteta neku laž? Ne, ovo je strašno, ovo nije korist. Ovo nije u korist deteta. Ovo što vi pričate i što je ona mučenica pričala nije u korist ničiju. Ja kažem, nakon kada je leglo tih 1800 ili koliko eura na taj račun.
otvorila se Pandorina kutija u svetu u kome ona živi. Mislim da je trenutno najveći problem ako je neko daje podršku vezano za te laži. Treba da pogleda istini u oči, da se nađe rešenje. Kako braniti je? Znate, ja ne želim da branim njene navode umrlo mi je dete, dala sam bubrik. To je neodbranjivo, to je lako dokazivo da nije istina. Ali kad ti s njom razgovaraš, ali bih voleo. Kad ti razgovaraš s njom, kako ona tebi to objašnjava? Tu beskrupulozno. To ćete morati da prisustvujete u uvodnoj reči na prvom ročištu pred sudom i onda ćete čuti zbog čega je sve to. Ko će to da izgovoriti? Ja i ona. A sad da vidimo šta je to, kako odbraniti? Kada budemo prošli kroz ceo postupak i ako zaista imamo tužioca koji će biti sa integritetom, stručan i da zna da čita sve ono što i piše i ono što piše između redova saslušanja iz policije i kasnije pred tužilaštvom. Onda i kada budemo saslušali sve ljude, pa i novinare, zašto novine? Šta su novine krivi? Pa znate, pa kako ne? Objavili ste vest da je dala bubreg, a niste proverili takvu vest. Ne mislim vi lično, taj koji je uradio. To je bila lako proverljiva vest. Vi ste zapravo doveli i održavali. Čekajte, ona je preko Facebooka toliko novca skupila. Tu nigde nema novinara. Facebook je posljednja režija. Dajte Vericu da čujem. Filip ima srčanu manu. Filip je rođen sa srčanom manom, sa 2,5 mjeseca je poplavio na rukama i ostao bez vazduha. Da sam 5 minuta zakasnila, Filip je mogao... Tako je dugo. Muž mi je ostavio, tukao me, razbio mi milicu, bio je ljubomoran, bio je kockar i ja ne mogu da mu oprostim, neka mu Gospod Bog oprosti. Ona, evo videli smo Vericu koja je u suzama i koja priča ovu priču. Teško je da je bilo ko ne poveruje kada vidi ovakvu priču, prosto da ne oseti empatiju prema ženi koja živi u problemima i prema njenoj deci. Pozdravit ću i Ljiljanu Stanišić, novinarku Kurira. Dobro jutro. Dobro jutro, ti želim. Nisi slušala deo priče. Gospodin advokat optužuje novinar da su oni saučesnici u toj prevari tim uzetim milionima koje je Verica Varajić i narod sa tužnim pričama o smrti deteta, o kako je dala bubreg. Da su novinari krivi. Dobro, ja mogu da razumem gospodina advokata, ipak on zastupa. On ima pravo da je brani kako hoće. To je sasvim normalno, ali ne možete da krivite medije koji su na neki način želeli da pomognu ženi koja je došla u našu redakciju, vapila za pomoć, trudila se da nas ubedi u to da su njena deca bolesna i naravno, dakle, ne samo Kurir, nego apsolutno svi mediji u Srbiji su se potrudili da toj ženi pomognu, da pomognu toj deci i da jednostavno, s obzirom da je Kurir najuticajniji dnevni list u Srbiji, da izađemo u susret. Nemoj ovu situaciju da koristiš da je reklama. Generalno nije to reklama, nego to je tako da jednostavno su se ljudi uključili, zvali su, hteli su da pomognu Verici i pomagali su. Međutim, ta priča je, nažalost, otišla u drugom smeru. Advokat kaže da je svaki novinar, pre nego što je snimio prilog ili objavio priču, trebalo da proveri. Znači, doniranje bubrega u redu. Dajte mi papire da vidim. Tako, ona je donela, ona je donosila papire, mahala je papirima. Jeste gledali vi te papire? Naravno, dakle, koleginica koja je radila tu priču i gledala papire. Pa ili ima umrlica da je bubreg dao? Mi nismo medicinski radnici da možemo da tumačimo. Izašli smo sa toplom ljudskom pričom. Želeli smo da ju pomognemo i to je cela suština ovog problema. Naravno, policija sad radi svoj deo posla. Ali svi su naseli medije. Ali to nije prva priča gde su mediji naseli. Evo i mi. Ja sam to i rekla. Evo i mi smo naseli na to. Prvo je to problem što nije prva priča. I ovo bi trebalo da bude posljednja priča. Pa nadam se da će biti da. Kada se Verica u nekom tom naletu isti takav apel uputila i nekim fondacijama, oni su rekli, ok, zašto? Koliko dokumentacija da proverimo. Svaka fondacija proverava detalje. I niko nije... Ali ja vam baš malo prekažem, zato što ovo nije prvo. Ja kažem, ne. Ja kažem da su vaše namere verovatno bile ljudske i normalne. Ali znate koliko, vi na ulici imate 10 takvih koji će vam reći da su im deca teško bolesne i tako dalje i ne idete sa tim. Morali ste da proverite da ne bi upravo kao
sami ste rekli, kako, najtiražniji... Dobro, ali zašto vi branite, doveli... recimo, ženu koja... Ja ne branim ženu, ja dobro, samo želim da kažem da je odgovornost, da je vaša odgovornost bila što niste proverili... Ali ovdje se ne postavlja pitanje sad odgovornosti, dajte da, da rešimo tu situaciju, da vidimo... Nemojte sam vi da krivite medije, dakle, ne želim, ja sam ovdje dama, ja nisam došla ovdje da me niko krivi, niti optužujem, mi smo želeli da pomognemo... Ja samo kažem da ste neprofesionalno odradili svoj posao. Ne, mi smo neprofesionalno odradili, to ću odmah da vas demantujem. Kako ste dokumentaciju videli? U redu, niste doktor i stručnosti, ja ste pročitali. Donela je, naravno. Je li ima umrlica da je dete umrlo? Je li ima da je dala bubreg? Dakle, sa prvom pričom, mi smo objavili priču kako je žena imenom i prezimenom rekla. Dakle, ona je svojim imenom i prezimenom rekla i stala je iza svoje reči. Dakle, Mariću, ako ja sada ovdje govorim nešto i sutra se ispostavi kao netačno, da li ćete vi da budete krivi za to? Što niste proverili koga dovodite u emisiju? Je li tako? Dakle... Nažalost, ja ću biti krivi i u takvim slučajima. Tako da, molim vas, šta je bilo, bilo je... Bilo šta izgovori u mojoj emisiji, ja sam kriv. Neka novinarka je nedavno također pogrešila, slična je bila priča sa nekim doktorom, ja to nisam baš najbolje ispratio, sam onako delimično, i ona se izašla javno i rekla, izvinite, svi vi, zato što sam iznala nešto što nisam proverila. Evo i mi smo primili Vericu i puštamo i vaša odgovornost je to. Da li Verica ima bilo koju vrstu odgovornosti? Izvinite, evo da pitam. Dozvolite, zbog ovih dobrih ljudi. Ali ja sam vas malo prepitala zbog dobrih ljudi. Vi ste rekli, nije ni prvi, ni posljednji, nije prvi put, nadate se će biti posljednji, samo trenutak da je ovako narod nasamarena. Malo prije kad sam vam to rekla, vi kažete, biće još... Ali ste ga vi nasamarili. A ne Verica. A ne Verica. Da, mi smo krivi. Verica je možda nasamarila nju, ali je ona nasamarila sve ostalo. Gospodine Mariću, evo, sad ću da postavim jednu priču. Pa evo, ja sam juče, dozvolite samo. Možda je malo manje, 7 godina, ide da kažem, kada je porodica Ognjanović vapila za pomoć svoje ćerke. Ja sam bila prva koja je prepoznala tu priču i koja je prva objavila tu informaciju da je dete ugroženo, bolesno i sve ostalo. Sećate se šta je sve bilo nakon toga. A prva sam krenula toj porodici iskreno i srce da pomognem. I tad su ljudi prestali negdje da veruju, pa se opet empatija javila. Nisu prestali ljudi da veruju. I neće prestati da veruju. Pa neće što su ljudi imaju to u sebi, hvala Bogu. I ljudi kako da veruju, pa jeste. Ajmo ovako, da li vjerujete da bilo koji vernik, kad ode u crkvu i da 100 dinara, 1000 dinara i stavi na ikonu... Ne razmišlja uopšte šta će... Da li on zapravo donira one skupe automobile... Ma nećemo da pričamo o donatorima, hajde pričamo o prevarantima. Ne, ja upravo zbog tih... Ma nećemo pričamo o dobrim ljudima, biće i hvala Bogu. Čekaj, Vericu poređuješ sa crkvom. Ne, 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 on kaže da... Ne Vericu sa crkvom, nego sa vladikama. Verica je kao vladika srpske fraze. Ne, ljudi koji doniraju crkvi novac, nijedan od njih, evo svakog pitajte, ne daje novac da bi se vladika ili patrijarh imao registraciju 001. Recimo, imaš pravo da braniš Vericu na bilo koji način, ali da vređaš Srpsku pravoslavnu crkvu, vladike i patrijarha, to nije normalno. Ne, ja kažem, nijedan donator ne daje 1000 dinara da bi vladike vozile skupe automobile. I da razmišljaju gdje će otići taj novac, ja razumem. Ne, ne, recimo, da li će tvoja odbrana Verici, ta reč koja će biti na sud, biti napad na Srpsku pravoslavnu crkvu i da je Verica svetiteljka i... Ne, mene zanima odakle Verici novac za advokata. Da li je to isti novac koji je ona uzela od građana Srbije da se sad... Da li ja mogu da radim i bona fide? Pa na kraju svako ko dođe da kod nas izgleda, advokati svi rade besplatno. Svi rade za džabe, evo i za Marijanovića za džabe. Ja sam vam rekao da ste se zaista bavili svojim poslom, upoznali bi možda njenu majku i shvatili... Pa evo, novine... Evo sad imamo prilike, nije problem. Čekaj ovako, po pričanju advokata koji dolaze u ove emisije koje se javljaju novine. Novine su ubile Jelenu Marijanović, novine su i za ove prevare... Veričine i svih prevara. Ne, opet vadite isko... Ne, ne, ali to je tako. Pa, ne. Mi smo svi krivi. Moram, dozvolite mi. Evo Vericu da čujemo. Još jedan klip da pogledamo. Jel možemo, kolege? Otišli smo kod lekara, oni su mi rekli da moja ćerka ima veliki problem sa bubrezima. Mi smo otišli da vidimo šta, kako, šta se dešava. Oni su rekli da mora na dijalize da ide, jer smo već zakasnili. I ono od 8 mjeseci do 2 godine njenog života išla na dijalizu. Evo, Fićo. Dok u jednom trenutku nisam mogla da gledam da više mog djete pati. I odišla sam kod lekara i rekla sam, ja hoću da pomognem svom djetetu, da proverite, da vidite da li sam ja kompletan donator za moje djete. Onda su mi zakazali, vadili smo krv,
njenu, moju, ležali smo jedna pored druge. Posle nekih dva dana dobila sam odgovor da mogu da budem donator za moju ćerku. I ja sam to prihvatila. Ja i sad, znajući ovu priču da je prevara, ja kad ovo sad gledam, ja bi sad uplatila novac. Ne, ja bi se naježi se svako ko je roditelj. Upravo zbog toga, molim vas, ti dobri ljudi imaju veru i zaista veruju pre svega vama. Nemojte se baviti dobrim ljudima koji su uplaćivali novac. Meni je vrlo bitno da oni znaju... Zamena teza, bavimo se nekim kome vi branite veru. Verica nije kriva. Ko je rekao da nije kriva? I ko će utvrditi krivicu? Vi i ja? Ne. Ne, mi nismo ti dugo... Utvrdit će sud. Ja sam u startu rekla, ovo je sigurno nesrećna žena koja... Celu ovu stvar posmatrali kroz špijunku. Pred sudom se nadam da ćemo uz pomoć tužilaštva otvoriti širom vrata i vidjeti celu sliku ovog događaja. Šta je to cela slika? Ali moja poruka je danas da vi, novinari, morate svaku činjenicu koju plasirate javnosti... Proverite, to se podrazumeva. Pa, da se podrazumeva, vi ne bi objavili da je ona dala bubreg detetu bez da ste proverili tako nešto. I da je sahranila dete koje živi. Tako je. A kakve ste poruke dobili? Pa evo, dakle, meni su stizale poruke odmah nakon što smo sada nedavno objavili priču da je Verica varala ljude i putem društvenih mreža, pošto je to danas, da kažem, apsolutno normalno da stižu razne informacije. I da se šeruju razne. Dakle, čovek ne želim da ga imenujem, ali mogu da pročitam njegovu poruku. Evo sad ću da pročitam doslovno. Dakle, poslao mi je link sa kurirovog sajta. Beograđanka uhapšena zbog milionskih prevara. I rekao, kako je vas prevarila? To je bilo moje pitanje. I onda je gospodin rekao, ima skoro godinu dana, radio sam u call centru za... u nekoj firmi i sačekala me sa ćerkom na ulici i meni je bilo žao kada sam je video u jednim novinama i ispričala mi je kako nema za dete hranu, mleko, da joj kupim i dam 100 eura za hranu i ja je zaposlim da radi kao call operator i ja je pozovem ujutru, ona meni kao dete mi umire u bolnici, ja molim te ne mogu da radim, a bio sam kod nje u kući u Dimitrija Tucovića, a kraj mene je pušila Marlboro, nokti uređeni, alkohol u kući, jer to normalna majka, to je monstru. Jedva sam čekao da ova vest izađe o majci prevarantu. A ja otišao da vidim beba u kući, nisam imao da odnesem novac njoj, jer ja Ljiljo znam, jer ja nemam toliko, ali sam se uzajmio da bih joj pomogao. Čekaj, ljudi su uzajmili pare i solinje. Pa šta da vam kaže moja majka kad je pogledala prilog... I vi ne osjećate nikakvu odgovornost. Kad je pogledala prilog, kaže joj, daj da vidimo da pomognemo ovoj ženi. Kako možemo da pomognemo? Pa zamislite to. Jesi joj ti dao neke pare? Naravno da ne. Ti si jedini čovjek u Srbiji koji nije dao. Kao ste li čuli da neki advokat... Da li ste vi nekad čuli da bilo koji advokat dao nekom pare? Oni uzimaju pare i zarađuju na tuđoj nesreći. Ne, mene samo zanima kako naplaćuje gospođi svoje usluge. To me zanima. Preko SMS poruka. E sad, neću biti bezobrazan da vam odgovorim. Dobro, ali kažu, ona će verovatno reći treba mi za advokata, onda će pola Srbije da šalje pare. Ali ne zarađujem tako što objavljujem bilo šta da bi primio platu. Ali dobro, vi niste novinari. Dakle, vi treba raditi advokatski posao. Ali kako ćete naplatiti? Da ste radili profesionalno i odgovorno, ne bi doveli dobre ljude u zabludu i ne bi ovoliki novac prošao kroz vaše ruke. A dobro, Verica hoće da vrati sada taj novac. S obzirom da ste došli iz kurira. Kako Verica misli da vrati novac? Kako da vrati novac? Ja sam vam rekao da onog trenutka kada se otvorila Pandorina kutija, od tog novca je pitanje koliko je uopšte... I ja želim da opet još jedna poruka dobrim ljudima. Koliko god ova priča deluje strašno, ipak ste toj ženi i toj deci učinili nekoliko noći da spavaju mirno. Samo trenutak. Možda su oni od svoje dece uzeli pa dali njoj. Jer je sigurno njena priča deluje strašnija nego što je svaka obična. Da sam dao novac, ja bih zvao gospođu i rekao, vi mi vratite, vi ste ti koji ste me... Znači, Ljilju da zovu novinarku, jel da vrati ona novac. Čekaj, ali ti si ovdje rekao jednu optužbu da su pare išle na račun novina. Ne optužujem ja nikog, ja samo želim da... Pa ste vi nešto para davali Verici, je to moguće? Ne, naravno da nije moguće. Kakve pare na kurir da su? Dakle, nikakav novac nije stigao na kurirov račun. Molim vas, nemojte da se bavite takvim situacijama. Ne znam, ne bavim se ja, to bi trebalo... Ako imate čvrsti dokaz za to, molim vas da dokaz. Ne želim ja da se bavim, to bi trebalo tužilaštvo da se bavi. Na koje se tužilaštvo bavi, dakle, molim vas, to su ozbiljno. Jedino Verica, znači novine su uzele pare, a Verica
Ne znam ja da li su novine uzele pare. A čega je optužujete novine? Ja kažem, Verica kaže da je kurir dao, mislim, nekih 30.000, s obzirom da je određeni novac... Čega 30.000? Dinara. Pa to je druga stvar. Dakle, mi smo želeli da pomognemo toj deci. Ali da li je ti 30.000 stiglo od donatora? To je stvar tužnosti. Da li svoje pare? Ja ću predložiti da svakog od vas koji se bavi ovim slučajem, bude saslušan. Da se pohapse svi novinari. Svi novinari, ajde, idemo svi. Ne, da se pohapse. Pa ja nisam rekao da se hapsite, nego da se saslušaju. Da se saslušaju svi koji se smatraju oštećenima i da vidimo na koje račune i kojim licima su sve davali novac. Tamo gde je krivica Verice i koju bude sud utvrdio, ona će odgovarati. Ali vi morate da sprečite svaku vrstu neproverenih informacija da budu plasirane i da dovedete u zabludu dobre ljude i ubijate veru. Nekoliko ljudi u zabludi prevarenih su hteli da dođu u emisiju i oni se boje neke mafije, boje se da se pojave na televiziji. Neki su i davali intervjue za novine i kod vas je dao... Neki misle da je to organizovani kriminal. I da iza ovoga stoji neka velika mafija, da je Verica jedna nesretnica... Koja je iskorišćena, tako je. Koja je iskorišćena. E sad, mi mislimo da je to neki mafijaški centar, a vi kažete da su to mafijaški centar koji se zovu novine i mediji. Kad sam ja to rekao? Pa otprilike, jer novinar su krivi. Tako vaše otprilike i dovelo sve ove ljude u zabludu. Upravo zato što vi to radite otprilike, odokativno. A ne, nije tako. Tek onako. Čekajte, vi ste ovde došli da procenite profesionalno svakog novinara koji radi 40 godina u medija, 20, 15. Ja sam ovde došao da bih rekao sledeće. Nisam nikog nazvao lažnim donatorom, kao što je juče u Informeru objavljeno. To su dobri ljudi, a da je deo odgovornosti zašto su dovedeni u zabludu i održavani u zabludu, zapravo odgovornost novinara koji nisu profesionalno odradili svoj posao, već su objavljivali sve informacije koje su primali. Ja sam gospođi iz Informera rekao da objavi da su joj vanzemaljci ugradili čip u glavu. Pa neki vanzemaljci došli. Ne igramo sa temama koje uopšte nisu... Ne, ja sam rekao njoj i tražio da objavi. Da su im vanzemaljci ugradili čip i govorili šta da radi. Dobro. Jer vi objavljujete šta god vam padne na pamet. Vaša odbrana se bazira na odgovornosti novina. Ovde nije moja odbrana. Ovde nego se ne radi o mojoj odbrani. Za monstruoznu priču, umrlo mi dete, dala sam bubreg. Advokata se to ne dotiče. Samo Mariću da kaže nešto. Mi ćemo, što se toga tiče, to raspravljati pred tužilaštvom i pred sudom. Najpre pred sudom. A nadam se uz veliku pomoć tužilaštva koje je dužno da sagleda sve okolnosti ovog slučaja. Dobro, kako će Verica vratiti 2 miliona? Ja nisam ovde da... Evo, recimo, advokat ima vrlo lepu ideju. Da Verica se prijave da bude zaštićeni svedok, a da optuženi budu novinari koji su učestvali u prevari lakovernih ljudi. Je li to otprilike odbrana, koliko ja vidim? Ja sam vam rekao, uopšte ovde ne pričamo o mojoj odbrani Verice. Ovde pričamo o jednom slučaju za čiju ja lično mislim posledicu su odgovorni novinari koji su objavljivali neproverene informacije. Prijatelje Veričine majke. Da, ali očigledno da je čovek pratio sve šta se dešava. Kada? Preko majke, video si akcija koja se odvija. Zašto ste niste uključili odmah prvog dana kad se objavljate? Ja ne poznam Vericu, ja sam Vericu upoznao. Ma ne, mi možemo, kao što su optuženi novi, da optužemo da je advokat bio strateg velike operacije. Slušajte, to je... I da evo sad to iskorišćavate. Tako je. Na isti način, advokat je stajao iza te nesretne žene koji je usmeravao te pare i pravno zaštićivao. E, i sad i pravno je štitio i na kraju kad se... Hipotetički moguće. I kad se sve desila afera, advokat je obranio. I tužilaštvo treba da uzme u obzir sve mogućnosti, pa i ovo. Je moguće advokat da bude optužen, a ne novi. I ovo. Imamo gledalce na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ne smiješ da se javim. Dobro jutro, izvolite. Ko zna ko je iz ovog? Nemamo očigledno. Kako će Verica da vrati 2 miliona, a rekla je da hoće? Irina, opet. Najprije ćemo saslušati sve one koji se budu javili kao oštećeni.
vidit ćemo da li će uopšte oni želeti taj novac. Nevolja je što oni neće od Brukera da traži da im se vrate. Nijedan vernik ne ode i kaže, ej, vratite mi onih 1000 dinara, nisam dao za džip. Nemojte se vi pozivati na vernike, sve vreme ovdje pričamo skroz drugoj situaciji. Oštećenima, kažemo ljudima koji su... Pa nije Verica crkva pa smo mi donirali u crkvu, molim vas. Ne, ali se radi o donaterima. Vidjet ćemo kolika je suma zaista u pitanju. Potpuno je različito. Sve vreme poredite neke stvari neuporedive. Pa to kako neko ode u crkvu i šta uradi, to je njegovo lično intimno. Pa i ovo lično intimno, da li je 2 miliona, ako će njih... Ja odustajem, preuzmite Mariću, ne mogu. Ja se iznerviram ovako brzo. Ako oštećeni budu rekli ne, mi ne želimo da nam se vrati novac i nećemo vratiti 2 miliona. Niko neće tražiti da mu se vrate pare, jer od Bruke neće da se pojavlja ni pred sudom, ni u javnom. A šta će onda da bude sa tim novcem? Evo, sada postavimo takvu... Šta će da bude? Gde će da bude? Gde će da bude taj novac? Taj novac će biti iskorišćen za Veričinu odbranu. I na kraju te pare idu advokatu. I to je jedina priča. Evo se imamo sad, nadam se, gledalca na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Pozdravljam se u studiju i evo javljam se kao gledatelj. Interesuje me, ja znam da vi branite vašu profesiju i treba da branite vašu profesiju. Nije uopšte poenta ovde u branjenju profesije. Ne može odgovornost da se prebaci na novinare. Samo jedan sekund, dozvolite mi da kažem kad sam se već uključila. Dozvoljavam, ali ne mogu baš sve. Izvolite, možete. Ali nisam ništa ružno rekla, ja mislim. Izvolite. Znam da branite i treba da je branite, to sve stoji, ali isto tako morate da branite pravu profesiju. Jer mi kao gledaoci nismo došli do Verice kao Verice, nego smo došli uz pomoć novinara i medija. Novinari su grčevito branili te stavove koje iznose kao da je to istina. A mi ne znamo da li je istina, nego na osnovu onoga što nam se prikazuje. Sad novinarka grčevito brani stav da je to sve lažno. E sad, u čega mi da verujemo? Znači, mora se povesti jednom računa da se informacija koja je tačna i proverena plasira u medije. Evo sad ću da vam kažem iz ličnog primjera. Meni nebrojeno puta na Facebooku i Instagramu, kao i mnogim javnim ličnostima, stižu fotografije dece gde piše bolesno od tumora, daleko bilo i sve to. I ako mogu da šerujem. Mislite li da ja dnevno mogu 5 stvari da proverim? I naravno, svi mi šerujemo po društvenim mrežama u nadi da će neko vidjeti taj broj telefona na kojima... Nama, novinarima, kao i svima, građanima je žao svake nesretne porodice. Osjetite empatiju, ne ulazite u svake... Nažalost, ima mnogo bolesne dece. Kad bismo ulazili u svaki slučaj pojedinačno, to bilo bi teško. Niko nema vremena za to. A meni ništa nije teško da pošaljem jednu poruku ili da šerujem neku fotografiju sa brojem telefona. Prema tome, iz tog ugla gledajući, svako ko ima mrvu empatije u sebi će to da uradi. Tako je i... Tako, ja nisam ovdje došla da branim svoju profesiju. Ali morate da znate koje su posljedice vašeg delovanja. I upravo što vam je gospođa sada rekla. To je neka vaša gospođa. Oni vama veruju. Ovo nije naša gospođa. To je neka vaša gospođa, 100%. To je organizovana gospođa. Organizovana gospođa. Dakle, da vam kažem nešto. Kurir, i ne samo Kurir, mediji zaista se trude da pomognu svakom detetu da izađu u susret. Verica je došla sa dokumentacijom. Ma ne postoji takva dokumentacija. Pa, očigledno da je pribavila... Dokumentaciju koju ste možda videli, to je dokumentacija za malog Filipa i 90% onoga što vam je... 90% ono što je Verica vama govorila jeste istina. Nije istina smrt, nije istina bubreg, ali niste proverili ni jednu istinu. Šta je istina? Istina je da je mali Filip imao probleme srčane, da je bio životno ugrožen i tako dalje. Doduše, pre apela, ali je za kasnije njegov normalan... Ali ona bi dobila pomoć i sa tom pričom, verujte. I ovdje se ne radi. Rekla istinu, dobila bi pomoć. Molim vas, rekli ste iz jednog ugla. I to je ono što sam vam rekao. Vi ste sve posmatrate kroz jednu malu rupicu. Mi smo posmatrali kroz to da pomognemo ženi. Dakle, da pomognemo, da pomognemo i da pomognemo. Vaša odgovornost je kao javnih ličnosti i kao novinara da svaku informaciju proverite i onda o tome obavestite javno. Iskreno, ja nisam pisala o Verici, nisam snimala prilog sa Vericom. Slažem se, ja kažem, pričamo o novinarima. Pričamo o novinarima i ja. I ja novinari koji su objavili ovako nešto, a nisu proferili, nikad više ne bi nazvao novinarima. Jer ste vi doveli, vi ste doveli u zabludu, vi ste doveli u zabludu dobre ljude i održavali u zabludu. Isto kao što sad čerečite Vericu i zapravo želite da operete svoje greške. Da se informacije servisiraju. Ako su one tačne, potvrdite. Ako su netačne, demantujte. Dakle, ne može to... Ko da demantuje?
Pa evo, dakle, evo, demantujte vi ako Verica nije, ako je Verica govorila istinu, demantujte. Ko da demantuje ko ste vi objavili da je dete umrlo? Ko da demantuje? Pa žena je to rekla imenom i prezimenom, nismo mi dobili... Pa ste proverili da je umrla? Mi nismo... Da je beba umrla? Pa čekajte, sad ja kažem, meni je, ne daj Bože, dete umrlo i to se objavi. Ne, to je toliko... Pa mislim, to je stvarno... To je to čudovišlo, da se to ne provera. Pa ne, a vi ste mogli da pozovete na sahranu te ljude, pa zamislite, dođe 200.000 ljudi na sahranu. Izvolite. Samo da kratko kažem. Kažite i dugo, slobodno. Pratim vašu emisiju i ne samo tu, nego i sve. Sve vas pozdravljam. Hvala. Samo ću neka moja, uzbuđen sam veoma. Također. Svi smo uzbuđeni. Neka moja razmišljanja da kažem. Kažite. Zar je moguće da advokat, ne želim da ga vređam, optužuje novinare? Zna se gde mogu novinari da odgovaraju. I drugo pitanje njemu kao čoveku, ne kao advokatu. Zar je moguće da ako mi neko kaže da mu je dete umrlo, da ja idem da proveravam da li je to dete umrlo? Vi, dragi gospodine, ne, ali novinar da. Živeli. Vi, dragi gospodine, ne. Takve stvari se obično ne proveravaju. Da li je umro, da li... Svaku činjenicu koju... Ja ponovo se vraćam na onu priču. Vi ste pozivali ljude da na osnovu te činjenice koje ste vi objavili, neproverene, uplaćuju novac. Kao prvo, želim da se ogradim... I ljudi su vama verovali. Samo sekund. Prvo lično želim da se ogradim kad kažete Čeričimo Vericu. Ni slučajno. U startu sam rekla da ovo sigurno je jedna nesrećna žena koja živela u nešto loše, proživjela u životu čim je došla do ovog stadiona. Ali dajte da pročitamo. Odvratni prevarant, državni neprijatelj broj 2 posle Legije i tako dalje. Ko je to napisao? Pa ne znam. Karikirate ili malo karikirate? Kao gospodin Marić, da. Pa nema, nijedan je Marić. Ali karikirate, malo se igrate sa nekim... Volim da učim od najbolji. Ne. E ovako, moje pitanje... Ali odvratni prevarant, da. To sam sigurno da sam nekim pročitao. Da je Verica prevarant ili jedna nesrećna žena... Nemam šta ja da mislim. Ne, kako ću je braniti? Pa ja se ne bavim... Vericom nego novinarima. Ja ću... Ovde... Novinari će biti optuženi. Ja se bavim vašom odgovornošću jer ste doveli u zabludu i održavali dugo vremena građane Srbije u zabludu. Zamislite da mi sve vreme pričamo o tome kako vi radite svoj posao. Ja svoj posao radim odgovorno. Vi radite besplatno, mi ne. Ja radim... To je velika razlika. Vi ste rekli da... Ja radim svoj posao odgovorno. Radim odgovorno. I meni treba advokat. Ma nisam rekao... Meni treba advokat. Upravo je ono što vi ne slušate. Ne, slušavala sam apsolutno. Pa niste ni čuli. Pažljivo sam. Moram da vas pitam, Igore, još jednu stvar. Rekli ste 4 godine poznajete Veričinu majku. Kako je moguće da nikad niste upoznali ni Vericu za te 4 godine? I da niste znali da je umrlo dete. Pa zar... Evo, ne znam, poznajem se... Nemojte primere, lični upirete prstom na nas. Da li si pitao njenu majku da je umro od dete? Da li je dala bubreg? Ili pomen? Ja se žalila majka. Istino, ja te stvari ne čitam, to me ne interesuje i niti se ja sa njenom majkom družim svakog dana pa pričamo o tome. Dobro, ali pročitate u novinama to i zar ne pozovete neku ko vam je poznanika, ne prijatelj? Nisam pročitao o tome, ja sam o tome... Nikada niste pročitali. Čekaj, dok nije objavljeno da je ona prevarantkinja, nikad nisi znao za to. Ne, tek kad je uhapšena, tek kad je uhapšena, ona je dala sa slučajem... A dok su stizale pare, ti nisi znao. Čitam novine, ali... Čekaj, evo, dok su stizale pare, on nije znao ni za što. Tako je. Kad su prestale pare, on se zainteresuje. To je suština. A ne znam kako da... A tako ispada, evo, pokušavamo da utvrdimo. Ajde, logično da... Slušajte, nakon što je uhapšena i nakon što je dala izjavu pred advokatom koji je bio postavljen po službenoj dužnosti, kolega Vladimir Balada, nakon toga i puštena da se brani sa slobode, njena majka je nazvala i pitala da li mogu da pomognem. I ovo je jedna od stvari gde također pomažem, ali pomažem pre svega dobrim ljudima da više ne veruju tako olako vama novinarima. Pa vi nećete da branite Vericu, nego ćete dobro ljude. Bradić, meni je vrlo zlih novinara, evo, recimo. Ne od zlih, nego nesavesnih i neprofesionalnih novinara. Igore, jel vi znate za ovo? Nesavesni i neprofesionalni. Evo, jel znate za ovo? Tvrdila je da je ćerki Ani donirala bubreg. Žalila se da je nepokretna, boluje od tumora na mozgu, astme, dijabetesa. Govorila da je sin Filip ima 2 operacije na srcu, da je potreban novac za 3. zahvat. Izmislila da živi u Straćari na Karaburmi, uveravala da je muž napustio kad se razbolela i otišao sa drugom ženom. Pitam, jel ste upoznati sa svim ovim činjenicama? Na koji način?
Ali ste čuli. Kažete ne čitate novine. Od koga ste onda čuli za ovo? Za koje? Hoćete ponovo. Tvrdila je večerki Ani. Evo, čuo sam, ajde, dobro, čuo sam. Pa onda kažete da niste. Dobro, pa, jeste upoznati sa ovim stvarima? Evo, sad ste mi upoznali. Čija je odgovornost? Isključivo novinara. A kao branilac? Njena odgovornost može da bude ta da je vas slagala. Dobro. Za taj bubrek. Ali je vaša odgovornost, ne proverivši tu informaciju, samo objavili ste i doveli Igore, u zabludu i pozvali isto, i dobre ljude. Igore, ovo je isto pisalo i na Facebooku, njenom. Koliko sam ja upućena. Da. Ja sam vam rekao, Irina, molim vas da budete, da me pratite. Hoću nakon onih nakon onih 50.000 dinara. Čekaj, nije bilo i nakon prvih vesti iz Kurira, kada je leglo 1800 evra, otvorila se Pandorina kutija o kojoj ćemo tek... Ja se slažem sa vama da novinari treba da proveravaju priče, pa ne, onima pišu. Pa ne, i to da se slažete sa vama, vi morate se složiti sa vašom profesijom. To se podrazumeva. Svako ko je profesionalac to radi. Papiri onda su dolazili. Onda upravo ste rekli da gospođa nije profesionalac. Ne, nisam ja to rekla. Sa papirima, hoću dokumentaciju, mislim, pogled. Naravno, šta ste pogledali? Samo nešto da kažem. Možete da zamislite kako je bilo kada je ona došla u redakciju, kada je plakala, molila, kumila sa malim detetom. Dakle, zaista svi smo želeli samo da im pomognemo. Ko se ne bi sažalio? Ko se ne Dobro, bi sažalio? Ajde recite mi. Jel, pa evo, recite koliko, mi nam. Koliko takvih žena sa bebama u rukama, koje uzgred ne plaču, srećete na ulici i... Dobro, ali oni ne žele da pričaju za medije. Dakle, one žene prose po ulici, ali nisu isto, došle... Što ima veze da li ona želi ili ja ne želi? Nemojte, molim vas tako. Ej, evo da čujemo Vericu ponovo. Ko se ne bi na nju sažalio? Ja sam asmatičar, pošto se gušim svaku drugu noć, pumpaljca, inhalator, ja sve to nemam. Imam hipertenziju, pritisak. Bilo je trenutak, ja mislim, moram reći, zašto se ne sinim da smo išli po kontejnerima, kako da se izradim po kampama, da bi Ana Marija preživjela i mali Filip. Mislim, kad ja to ne mogu da odvolim, ili dijete operisano, ne može da jede sa kontejnera ili pored kontejnera. Ali bilo je do skoro da sam našla hleb buđev i sklonila buđev i smo to jeli. Jer moje dete je gladno, mislim. Ona sad ima ovo voće, jednom u mesec dana dobije voće ili tako. Ona ne zna ni šta je čokoladica, ni bilo šta drugo. Evo. Čuli se, kad bi se ovo, kad se ovo pojavi u medijima, ako ima neki telefon, svako će dokrene i da pomogne. I pomogli su. Jeste. Učinili su je bar neke dane lepim. Ja vam i kažem, možda su uzeli od svoje dece da bi dali drugome. Kako se promenio njen život za to vreme dok su pristizale pare? Moj utisak i moje mišljenje je da je možda spavala neke noći mirno. Ja ovdje ne vidim da je to snaćara u pitanju, nego vidim da je lepo uređena kuća. Vidim igračku od 5000 dinara. Sad vidite. Pa evo, sada vidim, sad vidite. Da. Sad vidim. A što niste to proverili prema što ste... A nije, ona kada je došla pocepana, uplakana sa podočnjacima, sa malom bebom koja plače. Dakle, verujte mi, vi, ako imate empatiju u sebi, i vi biste pomogli. Super, ali ja vi ste krivi, vi ste mogli da pomognete tog dana. Samo nešto da vam kažem. Sa vašom empatijom. Ali niste smeli da objavite informaciju ne koju niste proverili. Ne želim to da slušam. To ne želim slušati. Vi ste advokat koji poznaje tu porodicu. A nemojte se baviti novinarstvom. Vi ste advokat koji poznaje tu porodicu, koji ste znali sve. Vi ste meni vrlo sumnjivi. Da vas pitam, gospodine Marić. Izvolite, izvolite. Ma ne, uopšte ne želim. Pa ne, pa to je činjenica. Kada ste radili ja ozbiljne radove, da li ste sve informacije koje ste slušali, s obzirom, da li ste proveravali? O istorijskim događajima. Jeste sve to proveravali? Pa, ili dođe neko i kaže, aha, ja sam u toj bici učestvovao. Na neki način, ili poginuo sam u toj bici. Jeste vi proverili da je on poginuo ili nije poginuo? Pa vidim da je živ. Pa upravo je to. A ne sve pa to, Marić. Kada vam kaže? Pa mada, Marić, da ste vi u pitanju. Pa ne, ali onda ne znam da ste poginuo. Ja ljudima verujem na reč, ako kaže da je mrtav, a ne verujem kako je poginuo. Pa čega, i ne verujem da je poginuo ako kaže da je živ. Pa ne, na taj način su se ophodili prema ovim... Evo, završa reč. Miljo, izvolite. Da li biste vi, ako, evo, ja recimo da znam da je neko iz mog okruženja prevarant, nikad u životu ne bih objavila informaciju da je pošten, da je čestit, da traži pomoć. Čekaj, ali... Da sam to znala. Gospodin je znao to, čim je poznavao znači, majku, je pročitao, kaže da čita medije. Sve, to je gospodin... advokat. Tako je. Advokat. Novinar nije znao. Mi sve znamo. Pa naravno. Ali evo, mi sve znamo, ali vi ste dužni da proverite ono što mi znamo. Nemojte, molim vas, to proverite. Porodica Ognjenović, onda ovaj student koji nastupi na televiziji. Pa onda Rebrača, pa onda šta su imali Ognjanoviće?
pa. Čekaj, mi kao da želimo da budemo prevareni. Nešto nije ni sama u redu. Pa dobro. Evo, moramo objektivno reći. I novinari i oni koji šalju pare. Ne, draga gospođa, svojom empatijom i kada čuje tako nešto, ona zaista može da pomogu. I može da bude... Evo, niste empatični prema prevarantima. Ja sam vam malo pre rekla. Ne, ja samo želim da ovim... I sad, znajući za priču, kad čujete ovo, imate utisak da biste ponovo pomogli. Ja zaista želim. Pojte, hvala Bogu da svi imamo to u sebi. Da osjećamo empatiju prema čoveku kome me... I to tako treba ostati. Ali svaku sljedeću informaciju... Zbog ljudi koji već godinama pomažu, da li putem SMS poruka, da li putem doniranja garderobe, novca, hrane i tako dalje, ti ljudi su često bili, nažalost, prevareni. I ti ljudi, ono kad sam ja malo pre rekla, osjećaju se jako loše zbog toga. I sad će sigurno biti zatišje u toj pomoći nekome, samo trenutak, ne možete tvrditi za nešto u što niste sigurni. Pa, zato što se ovo nije... Ali već se dešavalo da je bilo zatišje posle Ognjanovića, jer ljudi izgube poverenje i onda... A neko čeka da mu sutra dete ode ne znam gde na operaciju. I novca mnogo treba... Zato ste morali da izgradite integritet i da onu informaciju i onaj apel koji plasirate u javnost, da ti ljudi ne budu prevareni. Ja vam opet kažem da je to bilo, da je šerovano preko društvenih mreža kao još 100 primjera. A pustite društvene mreže. Ne, to ne treba da se pustite. Društvene mreže su vrlo ozbiljna, vrlo ozbiljna institucija, kao i mediji. Dakle, ne možete da kažete da pustite društvene mreže kada se tu uključi preko 2-3 miliona ljudi. Dakle, to nije mala cifra. Svako da je dao po dinar, to je 2-3 miliona dinara. Ljudi su verovali vašim člancima i vašim navodima. Kome vi verujete u ovoj priči? Ja ću verovati pravosnažnoj presudi suda. Kome intimno verujete? I nikome drugome. Kome intimno verujete? Samo Bogu. A malo pre, kad ste krenuli da upoređujete neke stvari koje su neuporedive... Pa kakve veze Bog ima sa crkvom? Pa ne, malo pre ste rekli kad donirate u crkvu... Ja kažem da dobri ljudi kada daju novac ispod neke ikone. Ne daju da bi se vladika ili patrijarh vozio u džipu sa 001. Ali zamenili ste teze. Pričamo ovdje o vašoj... Dobra namera... Vi hoćete da kažete da vladike uzimaju novaca ikona i kupuju džipove. To vi hoćete da kažete. Ne, nego upoređujete tu priču sa ovom Vericom i sličom. To ne možemo da radimo. Dobro, ja se nadam da postoje gledalci koji razumiju ono što pričam. A šta hoćete da kažete da ja ne razumijem? Kažem da dobri ljudi... Pa ne, vi... Ne, nego upoređujete. Ja znam što vi hoćete da kažete. Kad odemo u crkvu i kad damo novac, ne pitamo se gde će taj novac da ode. Zašto dajete? Kako je vaša zamisao da... Ma to je moje intimno, neću sigurno javno govoriti. Ja kad dajem, ako dajem, računam da će u duhu hrišćanstva taj novac otići onih kojima je potreban i tako dalje. A ne da se vladika voze. Tako se i ovdje to desilo. Ljudi veruju vama novinarima, računajući da ono što ste plasirali, da ste proverili. Plasirali ste neproverene činjenice i pozivali ljude da na osnovu tih neproverenih činjenica to rade. Vi se i dalje bavite novinarima i dobrim ljudima umjesto... A Vericom će se baviti sud. U redu. A pozivam i vas, novinare, da od početka počnete da pratite... Naravno, od početka do kraja ćemo ispratiti sve, verujte mi. I napisat ćemo onako kako jeste. Dakle, ako je prevarant, bit će prevarant. Ako nije prevarant, neće biti prevarant. Dakle, žena koja je došla da apeluje za pomoć sa svojom decom... Da li osjećate bilo kakvu odgovornost zašto ste to uradili neproverivši? Naravno, mi uvek imamo odgovornost i nikada ne bežimo od odgovornosti. Zato sada nismo... Jeste kažnjeni od strane urednika na bilo koji način zato što ste objavljivali neproverene informacije. Ne možete vi sad, nećemo da postavljamo tezu i priču o tome ko je kažen, ko nije kažen. Dakle, ja nisam ovdje... Ja da sam urednik, ja bih vas kažnio. Ili bih vas opustio. Veću da sad vi mene kažnjivate ili mene kažnjivate. Ja sam kažem da sam ja, moje mišljenje je tako. Pustite da ste vi. Ja da sam advokat, verovatno ne bi branila prevarante. Ajmo tako da postavimo. Dakle, ne možete da optužujete vi, vi niste taj koji će za nekoga reći da je prevarant. Ne, ja sam rekla prevarant, ja nisam rekla da je ona prevarant. To će reći sudsko veće u ime naroda presudom koja će biti istina za sve nas. Advokatska istina, da li može Vericu da odbrani da nije prevarant? Da je ona jedna nesrećna žena koju su zloupotrebili novinari? Ne, jeste nesrećna žena samim tim što je... Ne, ja kažem, kada budemo pred sudom videli celu sliku... Ne, da li mi iz onoga što je pisao u novinama, od toga da je Verica nesrećna žena sa porodičnom tragedijom, do Verice kao prevarantkinje, kad su drugi put pisali o njoj, ko je ta Verica? Sad ovako.
Ona je jedno i drugo. I ona nesretna žena i prevarantkinja. U svakoj priči ima... Ima Verica. Ima Verica. I svi smo mi pomalo Verica. Verica, tako. Nažalost je tako. I šta je sa njenim suprugom na kraju? Kažem, o svemu tome ćemo razgovarati u daljem toku postupka i nadam se pred sudom gdje ćemo na jedan ozbiljan način... Nema spora da će biti to pred sud. A na jedan ozbiljan način, sa ozbiljnom argumentacijom, dokazima... Dobra, svi mi se osjećamo obmanuti. Tako je, upravo zbog dobrih ljudi, ja to kažem, koje juče tekst iz Informera ima možda par rečenica koje sam ja rekao, ali kontekst i cijela priča nema nikakve veze. Te dobre ljude da sam nazvao lažni donatori, ni govora. I upravo to, takvo pisanje, neodgovorno pisanje... Nisu oni njoj slali lažne pare, nego prave pare. Ali verujući vama, novinarima, koji ste neprofesionalno i neozbiljno uradili svoj posao. A zašto ste vi sad? Zašto vi želite... Ja želim da se prekine s tim neodgovornim novinarstvom. Tako je. A vi hoćete... Tako je, i da ne ubijate veru u dobrim ljudima. Mi ne ubijamo. I da ne klevećete tako nesretne žene poput Verice. I advokate. I advokate. Ne, advokate da ne klevećete. Kako jeste? Žena je došla, ispričala svoju priču. Hvala, daj.